Pozdrav ljudi, na SPT uz Maja KK. Ja ću vam danas pokazati jedan odličan trik. Samo malo. Znači stavit ću 3 karte. Ovdje. Znači ja ne znam koje su to karte, ali oni ljudi koji znaju su kralj. Znači stavit ćemo svog kralja ispod ove karte. Promuckat ću. I ovaj kralj će mi reći da je to karta dvojka kocka. I naravno u pravu je. Tu kartu ćemo ostaviti tu. On ćemo odložiti sa strane. Ovu kartu opet odložim sa strane. I opet znači i opet izvlačim kralja. Znači opet ga stavljam ispod te karte. Promućka. I tu je trojka kocka. Trojka kocka naravno. Ovu kartu opet stavljam ovdje. I ostala je još jedna karta. Ostala je još samo jedna karta. Tu je opet kralj. Njega stavljamo opet ispod. Promućkamo. I tu se nalazi, i to je osmica kocka. Naravno ponovo upravo. Nakon toga dve karte. Ove ostavljamo sa strane. I ostala nam je još samo jedna karta. Stavit ćemo tu kartu ovdje. Pucati prsno i zrti. I ta magična karta je sve pretvorila kralja u kec. Kec. Drugi kec. I treći kec. A sada ću vam pokazati kako da uradite taj trik. Samo malo. Znači, a ta karta je ekstra joker. Samo malo. Znači, prvo što trebate da uradite je uzmete 2 kralja i 3 kec. Idete kec, kralj, kec, kralj. Znači, onda ponovo kec i kralj. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karti trebate imati. 3 kec, 3 keca i 3 kralja. I stavljate džokera ili ekstra džokera koje dobijate u dobrim špilovima na kraj. Onda to stavite tu. A te vaše 3 znači rezolucije stavite ovdje. Znači dvojka kocka, trojka kocka i osmica kocka. Tu je stavite. Onda uradite double lift. Tu će biti kralj. Njega okrenemo. Stavimo tog keca dole ispod. I kažemo da će nam on, kažemo da će nam taj kralj reći da je ovo dvojka kocka. I naravno to je dvojka kocka ko bajagi. I ovu kartu stavljate tu. Ovu prvu kartu maknete. Zato je to kralj. Maknete ga. Uradite double lift. To je kralj. Stavite ga ispod ove karte. Pucnete prstima. I kažete da je to, da nam je taj kralj rekao da je to trojka kocka. I kažete da je on to ponovo pogodio. Opet odložite tu kartu sa strane i ovu prvu. Nakon toga uradite ponovo double lift. Tu će vam biti kralj. Stavite ovako karte. Znači prvu kartu naravno dole ispod stavite.
pomoć kada pucnete prstima svoj vrat, bilo što i kažete da će vam on reći da je to 8 kocka. I naravno to je to. Onda ovu kartu ponovo stavite, uzmete joker ili ekstra jokera dole, ovako, samo pucnete prstima, rukama, bilo šta i kažete da je ta magična karta pretvorila sve druge u svakog keca. To je bilo to što se tiče ovog videa, ja vam se puno zahvaljujem na gledanju, ako sam vam se svidio, like, share i subscribe. I to je bilo to što se tiče ovog videa, pa se vidimo sljedećeg. Adios amigos!